Želite da se predstave? Žive skulpture, inače da pričam. Da. Dobar dan svima. Ovo je prvi put da... da ja nešto izgovorim, ja sam najtihiji od svih. A, mi dolazimo ove godine, 10 performera postavit ćemo, imamo festival u Skoplju koji se zove Statua Fest, pa pokušavamo da napravimo suradnju sa Cesti s The Bestom. Stop. Aha, stop. Nekako pet. Treba nekako. Da, da, da. Stop. Bravo, svi. Možda.